Сейчас вы вовеки посмотрите, добро, что не видели, люди мои. Как же вы видите, тут мы стали гасить, люди мои. И данас... Играем Stumble Guys. Шанс. Ладно, да. Играем Stumble Guys и, как же видите, имамо тут заедца, кои новый скин, да, люди мои, добили смо га сви, кои играем Stumble Guys бесплатно. Tako da ovo je ništa, idemo odmah na play da vidimo kako će se ovaj zec pokazati u igrici. Baš me zanima. I obavezno za svi koji gledate sada ovaj video, niste subscribe-ovani, subscribe-ujte se, upalite zvonce i pokušamo 2 lajka na video. Ja mislim da mi to možemo, jooo, šta mi dati. Za ovu mapu znam jednu caku, tako da, o, gleda šta je zečeva, bog ti jedan. Znači, op. Nemoj me udarati. Dobro. Ubjedljivo je najteža mapa meni, ali ovako kad pratim ove meni bude najlakše ubjedljivo. Tako da ovaj. Profesionalno sam prošao u igricu. Idemo dalje. Vidimo samo šta će mi dati ovaj. A baš ima puno sada zečeva ovdje. Ooo, ovo je moja ubjedljivo omiljena mapa, znači ja ne znam za vas ljudi moji, sve ste moje slatke, a meni je ova mapa znači predobra. Znam da ovdje malo vid caki dosta i svašta, oj ne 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 ne. Oho. Dobro. Ja ću ovo svakako proći, nadam se bre, jaj, pošto dobro. Up. To, to. To. Ja sam se zezo ovdje. Ali prošao sam opet. Tako da idemo sada na zadnju mapu, prijatelji moji i prijateljice. Da idemo da ćemo da osvojimo krunu. Zašto ja se nadam da hoćemo mada opet ono. Ovo mi je ubjedljivo omiljena mapa, ali ubjedljivo i jednim dijelom najteža. Tako da ovo je. Oho! Oho! A to! To! Gle, što mi gleda, gle! Gledaj konja što me blokira, halo. Ovaj brat što, znači lik cijelo vrijeme ispred mene brate. Cijelo vrijeme i čovjek nakon su, znači čovjek mi ne da da prođem. Halo ljudinu. Ooo, sva što sam vidio u ovoj igrici, a ovako da ti neko ne da da prođe, znači ono, ne znam. Kod da su urođac pa ono, hajde ovaj ne prođe, hajde, ono, ja ću im, ono, smijetiti. Pa brata rođeri je normalan, bog ta mazu. O, e sad ćemo opet igrati. Volio bi sad da mi da, znači sad, znači, da mi da onu mapu i da ja prođem, znači Hot Wheels. A nekaj nek mi da šta hoće. O, hajde, hajde, bog te sam. Hajde, dobro, nema veze. Ovo bar znam donekle. Oooo šta je zecova jeba majke, ne znam ni riječ. Dobro. U ovoj mapi sami zecevi brate, gledaj ovo. Sami zecevi igra, aloo, nemojte mu udarati dok.
Bog sa poveze, ovdje bukvalno sami zecovi igraju, znači sami zecovi igraju, gledaj ovo, bukvalno. A nemoj mi se sada to da puzati, viđa, aj. Nemoj mi se puzati, ljudino. Tako je, doktore. Oj, bukvalno, sami zecovi igrici, gledaj, gledaj što je zecovo, bog te mazu. K'o da je sela omanje pa ono, gledaj, ali sada se ljudima sviđa tako ovaj skin pa su ga uzeli, ne znam gledaj. Dajem bar nešto legano, ne volim ovu mapu, što mi je ovo dada, joj. Ljudi, pišite da li vi volite ovu mapu. Hvala. Hvala. Oj, što me puče ljudino. Hvala, oj, ne. E, tako je, doktore. Tako je, doktore, op. Joj, kako se ovo zezno, brate rođeni. O, gle. Ovdje se ubjedljivo uvijek, gledaj ovo. Alo. A je. Gledaj ovo. Kako se na ovim stepenicama uvijek zeznem, brate rođeni, oj. Uff. Sve pređemo, haj nekako. Ali ove stepenice mene uvijek toliko zeznu da se ja, znači, izgubim kobest. Brate rođeni, gledaj ovo. Daj, nemoj da... Gledaj ovo, sad sam ispunio i nisam dobio nešto, moguće. Ne, ništa. Pije, oj, paše, dragi. Ništa, idemo još jedno. Ali bukvalno sam i zecovi igraju, bukvalno, znači ono, nije ovo neka zlatna mapa, ali dobro, barem nije toliko te, i ogleda ovo sam i zecovi bukvalno. Zašto kažem sami, zato što ima jako malo ovih što ovaj, što su normalni bukvalno sap, gleda ovo. Op, ovo malo da izgine, ovako, eto se traži, op. Ovako. O! Tako je, doktore. Tako je, gledaj ga. E, neke. Tako je ti treba. Više. Mora tata da prođe, mislim ona. Znači, svi mi zaprate Instagram, znači bit će dalje u opisu Instagram, ovaj, zaprate mi, pošto sam tamo jako aktivan, znači, mislim, stvarno sam aktivan. Tako da, ovaj, zaprate tamo. Ovaj, i da vidimo što ćemo dobiti sada. Znači ovaj, ja mislim da je sada neka malo teža mapa. Jer sam rekao, blok dash, ovaj, bok te. Ništa mi nema gore do ove mape, znači ubjedljivo ništa nema gore. Dobro, ovo mi je lagano, op, i ovo mi je lagano. I ovo. I ovo, hajdem dalje. Ovako, dobro, prolazimo za sada, za sada, ovo, evo ga, to se traži, i ovo se ne traži, bok te sapo! Još tam, ne udaraj me, i mi ljudi uvijek kopački, mi ovo svašta nešto, bok te sapo, evo ga. Oj, ne, dobra, op. Dobra, izvukao sam se. Izvukao sam se. Dobro. Oj. Dobro. Dobro. Dobro, ovo nije dobro. Dobro, ovo je dobro. Bitno je da sam prošao ovo. Ovo je jako bitno. Oj, brate. Koju ćem sad dat zadnju, majko milo. Ovu mapu što ja ne mogu da ponesem zadnju, znači ova mapa kad je zadnja, znači buraz bolje me ubi, znači.
Dobro. Dobro, ja da se budim. Alo, konju! Viđa. Ovo je čitovanje, znači... Mislim, nije čitovanje, čitovanje, onaj, varanje, bok te sad. Šta mi odraš? Oaj, kako se se ovo je zezno, brate, rađeni. Joj, kako po me znam nekada hodam. Joj, malo mi fali da te puhnem. A nema što ljudi kad i ljudi mi je neka opačke na govna, znači, na šta se da prođe, znači. Čovjek te puhne jer on znači ti spao. I ti dok ustaneš, dok sve, nema sine. Ne moš proći. Aj bre, e sad za njih put, ako sad, znači sad, ako ne prođem i ne dobijem krunu, prestajem da snijem. Mislim, ne mislim buku, onda prestajem da snijem za YouTube, već, znači, jednostavno ispatiš u šigret. Onda ću uzeti pauzu, ti kaže. Aj brate. O, gledaj, opet sam iza sebe. Oaj, mati majdola. Gledaj ovo. Krepo da buda. Hvala, lijepo i doviđenje, prijatelj. Aj, kako me puče jeb... Aj, mati. Ja. Nema doviđenja, znači, ne mogu šekrit. Ljudi se udaraju, znači, nenormalno, bog se, kao da spuk. Tako da, zajedice, okej. Zajedice kao skin je super. A brato, viš što se udaraju s kojim kao pičkom. Da se ne znamo to... Gdje je to, sačkaj, da vidim ja to. Animacije, jel to ovo, nije ovo. Čekaj, to je footsteps. Uđe ovo ime zastave. A što nema Bosne, baš se pita. E sad ću ovo uzeti, znači. I ništa. Ovo će mi završimo video. Ako vam se da prvi video, ako i nije, ovaj, ostavite like, subscribe. Ovaj, vidim sljedeći video, tada lijepi pozdrav.